Moj posao je account manager, što znači da ja sedim ispred kompjutera i zovem ljude koji su se prijavili na sajt. Znači, prijavili su se ono, oni su napravili account za online trading, za online trading. Znači, to je, traduješ ono CFD, contract for difference, što je znači, bukvalno imaš različite assets, imaš commodities, cryptocurrencies, druge valute, znaš, obične valute, šta još imaš, indices imaš, i ne znam šta još, ima li ga, čekaj, to je svim. I stocks. Gdje? Ne, na tom sajtu imaš sve, znači tvoj je izbor u šta ti hoćeš da traduješ, u šta ti hoćeš da investiraš. I to su ti opcije, kriptovalute, obične valute, ovaj stock exchange. Gdje se da? Evo, pričam mu za ovo. I, znači oni su mi dali 2 nedelje da ja zaključim, to jest da ja aktiviram 2 akaunta ta, profila za 2 čovjeka. Tako je. I sada, ako ja zatvorim 2 klijenta, ja dobijem ugovor. Ako ja zatvorim samo jednog, daje mi pare za te 3 nedelje koje sam tu, ali ne dobijem ugovor, znači ne dobijem posao. Ako ne zatvorim nijednog klijenta za 2 nedelje, teraju me kući. Znači 3 nedelje sam bukvalno izgubio, radio sam za njih džabe, razumeš? Znači, odmah sam rekao kao čao, zdravo, našao sam bolji posao, ovaj... Sa boljim uslovima. I što najgore jesam, ono, u Knez Mihajlovoj. Jebi ga, ne znaš. Nedime, ti znaš gdje je Knez Mihajlovoj. A znaš, jel? Evo, vidiš. Okej, nije bitno. Znači, bukvalno 5 minuta od mene jebati, jer sam ja tu kod skupštine. Ja, znaš, ono, došao na tom intervju i što najgore, koleginica me s tog posla prethodnog preporučila tu, znaš. I ona isto bila na toj obuci. Ona je preporučila i rekla mi je kao dobit ćeš ti poziv za ono danas i dobijem poziv za 2 sata. Ja se javim kao dobro, mi je družite s ti, kao jesam, kao okej, ponavljak intervju, rekao hvala na pozivu, vidimo se. Ja dođem i znaš ono pričano mi i on mene pitao kao imaš ti neka prethodna iskustva u salesu, ja kažem ono jedino što sam radio sad ono od 2 dana je vrlo znaš. I on kaže, aha, koja je firma, ja mu objasnim naš sve i kažem, brate, ono, radni status je bilo od 9 do 6 i još što smo spomenuli da ako ne ispunimo neku kvotu, da će biti od 9 do 7. I kaže čovjek, to je ono, nelegalno, to je ilegalno u Srbiji je rano vrijeme 8 sati, to bla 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 bla. Ja rekao kao, okej, još što u ovom poslu, znači, bukvalno se isto radi, samo što imaš i za automobilsku industriju, avio industriju, i... Reci. Kako? Koji što sam srbija? A, ovo je sin, ovo je Srbija. Pa... ovi... ne, niko mi to nije rekao. Niko mi to nije rekao. Šta kažeš? Ne vidim šta je rekao. Ova, u prvoj koji sam radio, Nox Consulting. Beloruska firma je u pitanju. A druga, SBG, Silver Bell Group. Šta, znaš ti? Ja? Pa zna Ana za to. Jel? Mhm. I šta kaže? Šta kaže? Pa ne, oni... Koliko ćeš ti raditi u 3 mjeseca? Ma, brate, nešto kratko. Pa da, ajde, 3 dika, ajde kažem. Par mjeseci. Zavisi kako mi bude išlo. Govori, kaže, 6 mjeseci. Maksimum. Što? Šest.
6 mjeseci ili da tražiš da upgradeuju? E pa to, ovaj, ja sam bio na intervju kod ovog project managera, znači on ti je ona kao glavni menadžer koji vodi ceo projekat, vodi čovjek ceo tim i rekao mi je okej, kao nema problema što ti nemaš iskustva, ono, ništa nego da tražimo takve ljude mlade i što nema iskustva da ih mi naučimo. Jer je on, ovaj, kako je on počeo, on je isto završio srednju školu, bez iskustva, prijavio se za posao, uzeli su ga i posle 6 godina je postao taj glavni menadžer što vodi ceo projekat jedini. Marni. Šta kažeš? Šta nemaju? Nemaju Sting Power. Ovo je FTG. Self-propel grenade, jel? SB, B. SBG. SPG. Evo upravo je Adams otišao. Dim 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 dim. Observer, this is station. We got you. He's inbound. Money. Nisam ga pitao da ustaje od svaku predstavu. Fak me, bob te jebo. Vidi ga, kaj. Jebim maj. Okay, he's done his run. You need anything else, just ask, okay? Čač. Station out. Radi ovaj tim, bok te. Na. Koliko sati? 10:08, ne mogu da verim. Na kurc te nos. Da. Baš nasmijem.
Ja, evo će se 10 minuta samo da uradim nešto, pa sam tu. Ode da drka. Check your weapons! Okay, time to move!